Samo mi niš nemoj traži da ti nosim ili bilo šta. Sve sam ti donio što je trebalo. Ma što ću, ja sam očekivu, ti čekaš spremno. Samo pij i uživaj. Ma ne bi ja ovdje pio. Ma ne bi ja pio ovdje. Nego gde? Ispod trema htio. Hladno napolje. O, meni top. Jebi ga, pet, ja moram po tvom. Aj, aj. Pa ne bi ja sjedio sad ovdje. Pa idi tamo. Moram zbog tebe sjediti. Idi sad. Pa šta ću sam, da bi se organizovao drugačije? Hoću bi na drugo mjesto, hoću u rehab tamo. Ranije bi došao. To je došao si ovdje, koja je ničko neki uradio si se. Sve do čovjek s Majom pisao za radio. Rekao, Maj, idi spavi tamo, neće niko da dolazi. Dolazim kod tebe. Niko te ne konstatuje 2%, dogovorio si se da dođeš ovdje. Nemaš ti pojma šta pričaš. A u koji blam jebote, ja mislio ko to sve. Ona ni blizu još. I šmink je to što malo valjalo, gotovo. Frizura, ništa, ništa. Aj, zakuni se da nije dobro. Pa nema, kad vidim tu frizuru, tako to, to Bog ne može napraviti sad. To je dok... Marija gotova, žena obučena, spremna. Pa idi vidi. Ona obučena. Pa idi vidi. U stvar, šta me briga, nemoj ba, opušteno. Ma, sviđala mu se ono dok nije spavala, sad kad si... A, lažiš. Ma, dobro, ali lažim je. Jel ti se mi sviđa, vidim te? Kažem, sviđala mu se dok nije zaspala. Ma, sad je. Ma, sad više ne konstatujem ništa. Jel moguće da se toliko ljubim ako što sam ja spavala sad vremena? Jel moguće? Pa, ti znaš da jesam. Da znaš da nije fair s tvoje strane. Što nije fair? Pa, nije fair. Jer ja na kraju sam odšao tamo... spremio se, tuširao se. Šta si ti radio, 10 minuta da se tuširaš, 5 minuta da se došao ovdje ranije tebe da... Rekao da ovo popijemo i to. Ti spavaš. Jebi ga, pa mogu sam ja spavat do sad. Koga si ljubomoran što sam odmoran, pa to je... Donesi mi parfem, donesi mi flašu vina, donesi mi kolu, donesi mi ovo, donesi ono, ja sve donesu, ona spava. Što teško što si dana u... Pa da znaš da ne bi još dolazio. Bio bi tamo uživo, bio, brate. Na kraju krevo spavu. Ma nećeš valjda ići negdje drugo pušti. Ma zapalo ovdje boli te kurec, pa šta? Ma da, šta? Naravno da sam ironičan bio. Ponesi sebi vino, što mu. Ima još vremena ako hoćeš. I ove jadne cure će te iz režije moliti da požuriš, koji svaki put. O, znam, ali trebam ja živjeti s tobom, Miljana. Ej, jebi ga. Slažem se, ali da si mi... Da. Ja se sa svim tim slažem, ali ja sam mislio živit s tobom, trebao bi živit s tobom, ne gledam te ko kuravelu, izjebe mi mrš svako svojim putem. Ja sam mislio tako da bi mi ovu čerku sutra ujutru probudila i odvela u školu i to. Ti, druže, ne možeš ti ustati. Kao dijete probudit. Pa majkem, po svega vam tako je. Zato te niko i ne shvata nikad za ništa ozbiljno. Pa dobro, znam, ali meni kad bi mi,
nešto tako bilo u pitanju. Evo vidiš, ko se ponaša ozbiljnije, jel ti? Ma da, žao mi ovih cura što ih maltretiraš u režiji. Gdje ćeš? Da, nemoj još malo da izblijemo. Ame, otvori vrata, bre, pišemo i peremo ruke. Da odgovorno šta je. Alo. Ma ništa. Nije, ništa.
Iako znam da ljubav nema pravila. Taj osjećaj krivice imam danima. Nisu vredne. Medijanče, a ti još nisi spremna, Marija? O, jeste i neodgovorni, brate, mili. Pa to treba već da ste spremne do sada. Ej, nama nije do Abidži. Eto, ben, jeste do Abidži, a dobću veći hodara što ide u Abidži. 10 tableta popio. A vidim, nije, nećete ići. Ja 10 tableta popio, danas nijem do života. Pa za 5 minuta moramo izaći. Izaćemo. O kakvi nije. Pa nije ni čudo, Miljana, što si neodgovorna tako. Ni čudo nije. Bože ti, pomozi. Strašno. Ooh.